Danas je sopstveni rekord premašio i Beograd, gotovo 1500 obolelih, što je nešto više od jedne polovine ukupno obolelih. Društvene mreže su preplavljene snimcima iz beogradskih kafića, klubova proslava, o tome pričamo trenutno. Ovo je samo mali deo u prilogu koji sledi. Sa nama je Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda. Gospodine Vesiću, ponovo smo videli snimke sa društvenih mreža iz kafića i klubova gde se masovno krše propisane mere. Ima li grad plan kako da se promeni ovakva jedna situacija u glavnom gradu? Pa ne postoji poseban plan u gradu koji je različit odnosno na ono što se dešava u čitavoj državi. Grad sprovodi one mere koje donose krizni štab. Ono na čemu mi kao grad Beograd insistiramo to je da se promene zakonski propisi i hvala Bogu tokom ove nedelje će biti taj zakon u Skupštini koji će omogućiti da veći broj izvršilaca kontroliše poštovanje epidemioloških mera. Kao što znate, po sadašnjem zakonu to mogu da rade samo sanitarni inspektori Ministarstva zdravlja, a njih je 140 za teritoriju čitave Republike Srbije. Oni imaju neke druge poslove i oni sasvim sigurno nisu dovoljni, verovatno su dovoljni u redovnoj situaciji, u vanrednoj situaciji nisu dovoljni da kontrolišu poštovanje mera. Izmenom zakona to će biti omogućeno komunalnim milicionerima, kao što će biti omogućeno i inspektorima i na taj način ćemo mi u Beogradu imati 400 do 500 novih ljudi koji će moći da učestvuju u kontroli. U pravu ste, jedan broj ugostitelja krši ove mere i dešava se zaista da se organizuju žurke posle 23 sata i mi insistiramo u Beogradu na tome da se prvo ispoštuju postojeće mere, pa tek onda da se razmišlja o novim merama. To znači da je neophodno i veoma važno da oni koji organizuju žurke i proslave, a najveći broj zaraženih dolazi upravo sa takvih proslava, posle 23 sata odgovaraju i zaista mislim da je vreme i da tužioci razmisle o tome da li neko od njih recimo krši krivični zakonik ili u krivičnom zakoniku postoji krivično delo koje kaže da ko krši u vreme epidemije, ko namerno zarazi druge ljude, organizator žurke to radi, sasvim sigurno, proslave, sasvim sigurno može da odgovara i krivično. Prema tome nisu odgovorna deca koja dođu na proslavu, već oni koji to reklamiraju na društvenim mrežama i oni koji se, kako da kažem, koji zarađuju na tome. I vreme je da oni odgovaraju i mislim da je vreme da tih 1% ili manje 1% ugostitelja konačno bude odgovorno, a ne da odgovaraju, ne da kažnjavamo onih 99% ugostitelja koji vredno rade i poštuju mere. I zato je veoma važno da se ove mere sprovedu do kraja. Ja sam apsolutno siguran da ćemo izmenom zakona omogućiti da se mnogo strožije kontrolišu mere i da se omogući da privreda radi, a da se istovremeno zaštiti stanovništvo od zaraznih bolesti. Međutim, čuli smo ovde da u Kragujevcu kafići, restorani rade skraćeno do 21 čas. Planira li gradska vlast u Beogradu skraćenje radnog vremena ugostiteljskih objekata? Bilo je predloga i o utišavanju muzike i tako dalje. Hoće li biti drugačiji režim, eventualno i u radu vrtića gde ima zaraženih? Ne, neće, zato što mi moramo da naučimo da živimo sa ovakvom situacijom. Jedna situacija je bila u martu kada smo se i mi i svet prvi put suočili sa ovim virusom. Sada već 8 meseci imamo iskustva sa tim i jednostavno privreda mora da radi. Mi trenutno u Beogradu, ne znam koliko je to poznato, imamo poslednjih dana skoro 50% popunjenost hotela. Imamo hotela u centru grada koji su popunjeni sa preko 80%. Znači, polako su počeli da se vraćaju turisti. Nama u ugostiteljstvu radi 40.000 ljudi. To su ljudi koji treba da prime plate, koji treba svoje porodice da prehranjuju. Znači, poštovanje mera da, veoma striktno poštovanje mera i kažnjavanje onih koji organizuju ovakve proslave, ali s druge strane omogućavanje da privreda radi. Jer ukoliko privreda ne radi, neće biti mogućnosti da se kupi nova oprema zaštitna i nećemo imati mogućnosti da platimo lekare. I to je nešto na čemu mi u Beogradu insistiramo i kao što vidite, to je nešto na čemu se sprovodi u drugim
merama, recimo u drugim zemljama, recimo u Nemačkoj. Niko nije zaustavio privredu. Mi moramo da nađemo način da privreda radi, a da istovremeno apelujemo na građane, a i na one koji zarađuju na nesreći ljudi tako što organizuju proslave posle 23 sata, da naprosto dođemo u situaciju i da rešimo to tako da naša privreda radi. Jer ako nam ekonomija ne bude radila, mi nećemo kao narod i kao društvo moći da opstanemo. I zato je veoma važno da u Beogradu privreda radi, ne zato što je to naš hir i ne zato što je kod nas situacija drugačija, recimo, nego u Kragujevcu, ali Beograd je 40% od bruto domaćeg proizvoda zemlje i jednostavno, kažem vam, samo u ugostiteljstvu radi 40.000 ljudi. Počeli su da se vraćaju turisti, počeo da se oporavlja sektor usluga, kao što sami znate, imamo rast privrede, rast industrijske proizvodnje, imamo najmanji pad u Evropi i zato je veoma važno da se nastavi ovaj trend i to je nešto na čemu insistiraju i predsednik Vučić i vlada i naravno gradska vlast u Beogradu koja sprovodi tu politiku. Hvala vam lepo što ste bili sa nama.